Početak školske godine u osnovnoj školi Petar I Oslobodilac obeležen je svečano. U prisustvu roditelja i nastavnika, đaci prvaci su zakoračili u novi svet i novo poglavlje života. U 1787. Vukanić se rodio u Tršiću u Podrinju. U 1787. Prvo obrazovanje dobio u manastiru Tronči. Zdravo, Arco, dobar dan, tetka Mico, jel ti mama nije kod kuće? Nije, izašla je da kupuje neke stvari. Ne mogu, žurim, nego ti njoj kaže da ću me vratiti. Hoću, kazat ću. Dobro, kako si ti? Hvala na pitanju, dobro sam. Meni je čast i zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama da zajedno podelimo radost zato što vi postajete đaci. Ovaj dan ćete deca upamtiti celog života kao što mi odrasli to pamtimo, svoj polazak u školu i svoje prve učitelje. Od danas je škola vaš drugi dom. Ovde ćete, kao što vidite, steći nove drugare i kroz igru i učenje upoznat ćete svet. Budite dobri, slušajte svoje roditelje i učitelje, jer su oni na istom zadatku da vama obezbede bolju budućnost. A to jedino može kroz obrazovanje. Samo da se pozdravim sa svima vama, pošto nisam pozdravio da sam došao. Bravo. Bravo. Da. Koliko je bitno.